Prošli ste, ko je bio? Bački Arak? Da, 3-1. Aj, Majko! Dobro, čutimo se dalje. Aj, Majko! Češ ti odi da namestim to ili? Ne, ne, Pa nisam toliko namestio, namestio sam više. Ne, ne, ovo nije za moj standard. Pa da, ali ja sam stavio više da bi... Sad sam stavio. Kao gdje je žut. Come on,
Kako te nisam zvao, majš? Nisam zvao. Hajde pogledaj telefon. Ovo je 23, 6, 5, 8, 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
Ajde sad kaži da nije, ajde sad. A što tamo? Dali! Thank you.
do kotića gdje smo mali. Ej, ovo je još vidim. Ej,
Thank you.
Pa to je,
Ale! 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 Dobry, błędny, ale... No, spędzajmy, Ajde!
Ti mrtvo voli. Podelio sam te, bo te tebi sam postao. Kako nisam, gdje godi imao? Evo ga ga ja! Ajde, snimaj, evo počne. Evo sam ga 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 Možda dođe, ili tako, ili tako.
Dogovorite se pola pola. 5-5. A šta se menki 10 dinara? Hajde! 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 Htio sam da bacim kurz u glavu. Pa to bi ti bilo posljedno u životu. Bude to odbilo. Ovo je omrije. Samo igra. Daj, guraj, guraj! Pa guraj mu! Hajde! Yeah! Jebote, gdje? Možete mi da kupira, već još. Znači, da si napišao semenke, sada semenke, da si boš. Da si kupio semenke, što si smiješ? Komšo, komšo ulazi da igraš, komšo. Čekaj, koji komšo je? Imamo svi komši. Ti si komšo, se to živiš, odmah za ugo. Ali posle pet ulic. Beogradu si i komšu. Ne, samo da ne idu tamo u taj deo. E vidi što donese. Izvijem, ja sam bio na Pazaru kada je bio u gradu. Pa tad si da, opet si znači, bio. Znači ja nešto zapravo u Beogradu. Dalje od Beograda. Dalje od Beograda desmo. Ne, onda kad sam bio u Beogradu je bio požar. E da, znaš kada je bio u Beogradu je bio požar. Znači ne smo ni Karlova da napustio. Do Pančeva. Uvre glave! I to je mora u okrug u južnom Banatu, samo ako je južnom Banatu. Jepo! Si kršten, pazi, kršten si otišao, si odigrao. Jo, sve ti pokazao. Što to nisi snimio, znači pokazao? To, to mi je pokazao sudija. Ovo je bilo neočekivan. Hajde! Ovo je! Da. Hajde! Pa daj! Ne, ne, komšo. Čekaj, čekaj. Nećemo. Naš. Naš. Nije, tako, nije. Aj, čuti da ti, ne znaš. Znaš koji će sad dobiti Pepsi? Nisam taj bi rekao. Sad je ugasim. Sad si ugasim. Njemu sad je. Gledaj ka meni, tako, ti sto mi. Ne, ja... Da, da, da. Nije, ne znam, ja to mislim. Jel se protivi? Pa, da. Šta ti da kada? Jel, da prijavim Jimmy-u, a? Da ga ispašam. Gde ti licenca, ovo? Sada da prepresem ovde, bre. Ko sam ti? Nju ono? Aj, ne, nisam bilo. Se rekao? Aj, nemoj se blamiraš ko prošli put, brate. Di lop? A, dva minuta lop. Aj, slušao mi jednu srpu. Sam. Vut, vut man! Hej! Jepi! Borden, Milovane, Borden. A, sad ću go.
Sad treba klub 5-2-13, kratki korner od Angira. Vidiš nekog navijača? E, pogodi je žilet onako u glavi pravac u gol. Ajde bre! Ajde bre, šta to radiš bre? Vrati se nazad. Čekaj, sad će li ide nazad, pa skuša. Dali, šta je, kraj? Jel, to je šeg da... Sad je vreme da proveriš da... Moguće da je veliki red unije, vrlo. Misliš šta je? Da. Ajde, go! Jebem ti! Ajde, još! Jebem ti! Oko Rocket League, evo, treba da mu vodeš. Fajne! Jebote, mog si je to. Ubili ga. Čemo ga desi. Ajde, stani,
mislio da je... Znači, ne, jedan kol kol. Ti iz čepa, ja znam. Opet reca. Radi, radi, radi! Šut! Tako je! Ej, bi lepo, nema neko lepo!
začeo. Ovo će veliki pak. Ne znamo da trpio ovdje. Makazica je glava, bre. Makazica oči. Gdje mi je? Pa otišao, to će doći. To će doći. Drođek da go... Uzamo se u sajci. Nemam pojma. Ja samo krenu kad sam rekao drođek. Kako sam ovdje trčao i igrao? A? Nemoj mi. Evo ti da ovdje bivši domči. Kud? Evo ga ovamo. Šta? Šta?
Jo, majka. Ajmo. Šta dola? Šta dola? Jo, leba ti još ništa. I crvena ja. Neća! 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 Znači, uzdam se taj bad klub nikad, ne, ovaj God of Gambling, da se dovede do milionera. Pa da, će da padne gola. To ti je, žila, level 1 kruk. Ili bandito. Ne, ne, ne. Igra, igra! Ovo stavim specijalno. Živio to bacanje, brate, kao... Ajde, bre! Noktom ga zabio. Kur, noktom, kur! Nezgodno je, u jednom trenutku, ne, da je malo toplije, ne im se ukočila ruka od toga. Da te jebe, sad ćemo dužnju 2 inča telefon pa snimaj s tim. Evo, Žile, već sledeće godine idemo na 10. Penal, penal. Kako penal? Penal, jebe ti budala. Znači što se nešalo, oni se nešalo. Koji skandal jebote. Nijem ni vremena da se smijem, ko majke. Daj penal, penal bro. Gdje si bio? Lopta. A, lopta. Šta je se? Koliko ovo zbudi meč? Dve cat. Zbudi jedna, jedna. A ti si punio toku meča?
Ti si punio sad. Ne, sve nisam. Pričamo, stojere, pričamo! Trebalo bi ta baterija sad ti pod izdržati, sigurno. Ali i ono. Nadam se to niti ono. Ajde, tu je punta druge strane. Sam i punio sam da više pića. Čekaj, bio si u vrtiću? U kom? U bandu? Igle, kuda! Šta je to? Petlić? Detlić, ne Petlić. Pazi! Nešto bi da se zmešnije sad. Da pošaljamo tweet o ovom liku, jer smo dobili, kažemo BOOM! Sam 38, ti sam 20. Oni misle da i znaš, mi smo ovdje toko 20 evra da smo dali, znaš. I to sam ništa. Sada ću pust 100 dinara, žele. Ide u oplak. Pošao. Ajde, Tačo! Idi, Tačo, ne! Bilo, par cva. Where is the bag? Where is the bag? Znači, kad toko zlomiš s ljudima, je što? Znači. Merkel, Adams, šta? I... Gdje je našto? Da mi dozim i ovo... Postavi se! Ne pada gusa. Inicijativa. Pa nisi čuo, igrali su GG na ovu utakmicu. Ovdje je GG za garantovan. Daj se. Ne ulazi! Ne ulazi! Nisam. Dobro je što nisam. Uglavnom, vrati kao u filmu, brate, se bacio. A ovaj ko zakasne na reakciju u pesu. Ne, pa mislim, lopta jeste teška. Nije za zemak. Ali jeste, u kopačkama je lakše šutiti lopću nego normalnim patikama. Evo ga, sad ulazi. Da si ti šutno s tim patikama žile, slomio bi se. Slomio bi do kolena. Slomio bi ruku i šutno nogu. I uradio bi žileta opet. Ne bi useo ti iz te trave. Znači, šta smo zaključili kod stadiona žile, da su svi iste veličine, međutim, infrastruktura stadiona je drugačija. Se kako si igra. A nije ovo da drži, cijelu utakmicu ne priča. A obješ. Ne može da ovaj brani sve. Da. Ali ne može ovaj brani sve. Kraj. Kraj. Penal čist.
Čuka teza, skoro 6. 2 do 6. Što bi vam rekao 6 i 20. Ajmo, ura. Do kraja, do kraja, do kraja! Slavine, dvoji se! Nekija, podigniš, nekija! Niska. To je Harry Potter, ali? Vratno misliš se, kao i meni tako kupio jednu loptu, da nije kjesa. Prvi put je vidio sreći. Zato što me ne pušaš, tu ne dođu kod niko. Pa će god da padne, a? A? Će god da padne. Oč, oč. Jako da kuću. Ovo će se baci u svaki minut. Ma deset. Prvi put u futbolu, deset. Nima da ti problem da sediš. To je da stojiš. Aj sad, ajmo. Ubije Boga. O, boljci su vrisni. A, brate, ovo je. Dobro, dobro. Što je da on ti bro? Koji klik bej, brate, prijavi ga za pravo. Sljedeći dan, uspješno smo izbrisali kanal za lažnu. Jer, komuću, svidu kako ovo je počeo da leti. A nisu nabili to. Pa ti je ozbiljan start. Ma ne, ozbiljnu utakmicu. Zašto ti ga zatkla? Nisam, ja sam stojao, znaš. A on je trčio, ja nisam vidio da on ide, znaš on. I ja ovako spio, ovako sam stavio nogu, znaš on. Ups, da se povučem nas, ima se sopravo na moju nogu. Znaš ti da je pao sa tim tikavicom? Mi sam ono, hej, znaš se puno da ruka. Kako ima sam? Hajde, hajde! Bravo! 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 Hajde, bre! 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 To se ne go. Ajmo se. Hey!
Lele, ovo je mogao neko da šuti. Da, da, vidio sam. Da te GG. Tako je rekao. Stop. Napisao mi je to... Šta si pitao pre toga? Verovatno, šo mi dobija Android Hu, idemo! Kako putem slavlje, bude. Ha? Ajde, daj me. Pa ne, daj, ću ja da završim. Uj, nad tebi. Ne, mo... Koliko je, to je jedna srka baterija. Da. Zajedno, 5 minuta. Kako mogu ja da nastavim s tim? Pa ne, ne, da je teško, nego da ti preuzmiš malo. Ne gleda da snimim telefon. Uinat. Daj opet, kaj. Tek samo došao. Evo. Nije telefon, da mi telefon stigao u Srbiju. Ne može biti tako brzo. Od aviona mi ide, ne... Pa znam, ali juče kad se gleda, još nije bio ni šip, ni poslat. Da, si zaista sam oni zamre paket, da se da. Ne, kapim. 50 plus 10. Al stvarno si dobijete 10 plus 10. 50 kroz 2. Ajde. Ajde. Što je to sad? Ha? Što je briga? Nije da olaj fio. A moraš malo teče. Ha ha. Ne, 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 to je sredo. Kad vidim. Ovi, ovi! Ovi mi značke! Ovi mi se goli značke! Stop! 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 Stop!
mladi se malo žilo še za ovo. Sao, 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 sao. Na pola terena. Za malo što se... Opsaj. Čist opsaj. Koji je minut? A? Ne znam kada stavim patrije. A to upija da izvijesam šta je lan A ja isto mi za telefon, ali... Pa stigo je već. Ja radim s onim brzi. Bravo, bravo! Sigurno mi nisi brisao klipo. Ne gubiš ovo šta. Kako, šta? Kako ja gubim ovo šta? Kako? Ajde bre! Kao da je nije dobro. Možda je analitika to. Pa da je možda analitika, ali... Ne, analitika je uvijel da je neko... Klikta sve vremena. Tipa ti gleda sve. Ja to nisam gledao. Ne, to nisam. Ne smiješ da gužiš sve ovo šta je pred. Ne, nisam. Nemam ja živa za to. Nas dvojice smo igrali sad na kladionici. A i te dvojice? Ne, igrali smo Lokomotivu. Aha, ovo je bil Dinamo i Goric. Da, video sam ima. Mi smo igrali Lokomotivu. Slavija četiri Lokomotivu. Aha, ovo nas zove vode njihovo to prvenstvo. Da, Liga, da. Dinamo i Goric. Po 100%. Što li čeo za već jutro šumari? Ne gledajte kada se. Nema pojma. Sutri, da je odem izbač. S kim? Ima poti nju Ingu. Revoluš. Pa šta, to kao pripremno je? Pa da. Nema pojma. Pazi. Ne, odem ima Englesku gotovo sezon. Pa gotove. Ali ima još finale Ligi Evropi. Pa da, to mi čudno. Da. A pazi, već krenuli na kupu. Pa dobro, ovo je neka prijateljska za... Pa da. Pa ti Američka. Manchester City osvojio ligu. A, da, to sam čuo. Puši to bolje. O, to gol bi je. A, to gol, a? Više vidim, gled. Neko, Субтитры сделал DimaTorzok
16 pogodila. A daj! Ja sviram, sve! Pusti ga, posle sviram! Posle mu daj karton! Pusti ga, bre! Posle mu daj karton, pusti ga! Sad je gotovo, sad ću ti baci tamo preko. Sam sve te prijatelje. Ajde, ajde, krenu! Ajde, krenu!
A na koji oni organizator? Ne, na kompjuterici mi pošalju. Kompjuterici, TV Banat, ko? Et, TV Banat, to što je. Kao što je organizator, samo kompjuterici. Pa objaviš ja i na YouTube, ono, ali... Pa ti to boje, te sučeš i da ne pa da. Pa ne, ne, objavit ću golove. Pa samo golove ne bih pošalju. Važno, važno. Hajde!
Dok ne damo gol, nema kraja. Nisi, ptica. Ovo bre, da gađaš. Ovo mene gađa. Pauza i... Nemam leka, komu što... Pauza.